Ćao drugari! Dobrodošli u Pametko kviz, gde svako pitanje čeka baš tebe. Opusti se, razmisli i zabavi se. Ko je brži, gepard ili antilopa? Brži je gepard. Ko će pobediti u trci, noj ili konj? Pobedit će konj. Ko trči brže, gazela ili pas? Brža je gazela. Ko stiže prvi, zebra ili jelen? Jelen. Ko bi pobedio u trci, tigar ili hijena? Tigar. Ko bi pobedio u sprintu, kengur ili kojot? Pobedit će kengur. Ko je brži na otvorenom terenu, lav ili zebra? Brži je lav. Ko će pobediti u trci, medved ili vuk? Pobedit će vuk. Ko je brži, antilopa ili noj? Brža je antilopa. Ko stiže prvi, pas ili gazela? Prva stiže gazela. Ko trči brže, jelen ili konj? Brži je konj. Ko je brži, hijena ili kojot? Brži je kojot. Ko bi pobedio u trci, gepard ili zebra? Pobedit će gepard. Ko je brži, lav ili vuk? Brži je lav. Ko bi pobedio u kratkoj trci, kengur ili pas? Pobedit će kengur. Ko trči brže, medved ili tigar? Brži je tigar. Ko stiže prvi do cilja, gazela ili noj? Prva stiže gazela. Ko je brži, antilopa ili konj? Brža je antilopa. Ko bi pobedio u trci, zebra ili hijena? Pobedit će zebra. Ko je brži, kojot ili vuk? Brži je kojot. Ko trči brže, gepard ili jelen?
Brži je gepard. Ko bi pobedio u trci, lav ili medved? Pobedit će lav. Ko je brži, pas ili antilopa? Brža je antilopa. Ko bi pobedio u trci, noj ili zebra? Pobedit će noj. Ko je brži, tigar ili kojot? Brži je kojot. Ko stiže prvi, konj ili gazela? Prva stiže gazela. Ko bi pobedio u trci, hijena ili vuk? Pobedit će vuk. Ko je brži, hengur ili jelen? Brži je jelen. Ko trči brže, gepard ili pas? Brži je gepard. Ko bi pobedio u trci, medved ili zebra? Pobedit će zebra. Ko je brži, antilopa ili kojot? Brža je antilopa. Ko stiže prvi, noj ili vuk? Prvi stiže noj. Ko bi pobedio u trci, lav ili konj? Pobedit će konj. Ko je brži, gazela ili hijena? Brža je gazela. Ko bi pobedio u trci, tigar ili jelen? Pobedit će jelen. Ko je brži, pas ili kengur? Brži je kengur. Ko trči brže, gepard ili noj? Brži je gepard. Ko bi pobedio u trci, medved ili kojot? Pobedit će kojot. Ko je brži, zebra ili konj? Brži je konj. Ko bi pobedio u trci, lav ili antilopa? Pobedit će antilopa.